bate, gledaj. Pogledaj, šta su pičke tamo. Pogledaj guzice Debe. Na sve strane, ve. Abe, ja ne vidim ništa. Šta me ne vidiš ništa, ve, ovaj kura se vidiš. Pogledaj me, bre, dupiš te koliko hoćeš guzice, da pljesneš, bre, da udariš, bre, za tebe, po fes. Ja da udarim s ove lopate ili bre da udaram, pogledaj be, kolike su mi šake, be. Bolje bi bilo da one mene udaraju po guzicu. Evo, izgleda ovaj debeli idem. Od guzice ovdeka nema prižanje, da znate. Lele, bate, ovaj opasan, ajde mi da si radimo, bate, ajde, zemi više zemanci, ajde. Ako neko treba da lupa po guzice, to sam ja.